neviđena drama u prostoriji gdje borave odabrani između Marije Malivuk i Čuburca. Cijela spavača soba tresla se upravo od njih dvoje i digli su apsolutno sve na noge sa svojom skandaloznom svađom. Za malo nije bilo i fizičkog kontakta. Idi kod Ani Ćurčić pa sa njom pravi reality, vi nosite te lažne Rolexe, govorila je Marija Malivuk. Mi to volimo, kada izađemo bit ćemo zajedno, sjedit ćemo u kafiću, govorio Čuburac. Evo vidiš da je laki čio, možeš i ti, govorila je Marija. Nikad u životu, odgovorio Čuburac. To je taj profil, jadna sam. Volite da izigravate da ste jadni. Nećeš mi ti gasti po obrazu i dostojanstvu, gadan si, jel ti jasno? Meni pretiš, govorila je Marija. Sad idemo na ova vrata ili ti ili ja, tako sam odlučila, može mi se, govorila mu i ona. Ajde dođe ovamo, pusti ga više, govorio je Terza i odveo je Mariju. Marija Malivuk imala je zaista skandaloznu životnu priču i o tome je pričala još i u reality programu Parovi. Međutim, u zadruzi kažu ljudi počela je da mafija. Sa Čuburcem imala je neviđenu svađu, a šta će biti u nastavku reality programa Zadruga, vrijeme će pokazati, a mnogi komentari što će možda Marija Malivuk i sama sebi navući diskvalifikaciju.